kardiovaskularnih pacijenata, čak imamo mogućnost i tu da znači, oni koji imaju te apneje, koji ne mogu u ležećem položaju, nego moraju u nekom sedećem, polusedećem, znači, to je, ali ja sad ne bih iskreno da vam kažem ima da to... Ima i tačan sat čega. Da, ima sat. Ima tu ovaj... Znači, na taj način on može skroz... Može skroz u polom sedećem nekom položaju. Da bude, ima još neke funkcije. Medije, ajde, prekrešite me. Žerenje, telesne svežine, tečnosti i tako da ovaj, gubitak. Znači, on može da bude dok da skroz bude uspravo položaj. S tim što, naravno, i u drugom sediš u dole. Onda šta, znači, ovde kad se to spusti, može sad da bilje... Ne, ovaj, podigni ga ti. Sad čekaj, ne, pusti ga sada. Znači, evo i ovo interesantan položaj. Da to spustimo. Ovo da podignemo. Znači, pacijent kad hoće sam da ustane iz kreveta, sedne, tu se uhvati. Ovdje se uhvati, zadržač ima palicu i automatski sam spusta ili podiže ili spusta ovaj krevet. On je tu sad kao spušten, možemo da, onda on sam podiže do svoje visine, oslanja se, tako da ne moraju sestre da ga podižu na ruke praktično, nego malo i uz pomoć svoje snage, što je apsolutno preporučljivo u smislu jačanja lične funkcije. Za rengen. Ali to sad neće da vadimo. A može da se vidi ovaj peti točak položaja? Može, dobro. Vrati ga, bilo početni položaj sada. Imate to i ono na onom disku, lepše sam. Ako ima na disku, je... Ako ima onda da ne... I kada se daši u početni položaj, treba da se... Da, ovdje je važno da se vidi da je... Ok, dobro. Znači... Postulika, to je to. Za sada je najsavremenije. Kažem, jedno ogromno pomagalo. Ono su male prethodne, evo kako izgledaju s ovim šipkama i... Onda su i oni bolji nego oni još prethodni koje smo imali. Neće ga mi to. Raspadali u. Lepo bi bilo kad bi sve šest sobe u našoj jedinici bilo opremljene, ali za sada je dovoljno ovo jedno, znači za najteže pacijente. Pa Bože zdravlje.